Ćao, ja sam Jaroslava. I ja sam ovdje u Crveno more. Vidite? Evo. I jedem sladoled. Marfa od jagode, a ja od čokolade. I sad ćemo ovdje, jako ima lepi miris i mi smo bili u gradu ribe. Sad ću vam reći čao. Ja bi nekaj jao i nešto. Rizraj. Evo i vidite, ovo je crveni beli brod. Tako je jako lep. A mi smo u žutom bili. I mi smo vidjeli sve ribe. I ribin grad. Puno ribe. Veći nego naš. I mnogo ne sad. I šta ću vam reći? Ćao! Mama, ja